Da, spavljamo to, nemam se ovom kreveti. Pored nje ne može ih uspavljati. Ne, da, da spavljamo. Dvojit ćemo. Zalepljeni su kreveti. Pa, Mina spava na mom krevetu. Pa to, nek se... Nek se neko izrotira, ja ću da taj neki tamo. A što je kako je došao kad le? Ko spavljamo? Nemam pojma, ja ću legnem u krevet kod čovjek. Neće, ja otimam tamo da ću legnem u noću. Ima slobodan onda u izolaciji. Došao njemu, ti spuš u izolaciji da ja spavljam u krevet. Ne može, ne može. Kako ima slobodan? Pa, jesi ti u izolaciji? Da, spavljam u tom krevetu. Nemam se ovom krevetu. Pored nje ne može niko spavljati. Ne, da, da spavljamo. Dvojit ćemo. Zalepljeni su kreveti. Mina spava na mom krevetu. Pa to, nek se... Nek se neko izrotira, ja ću da taj neki tamo. A što je kako je došao kad le? Ko je spavljeno? Nemam pojma, ja ću legnem u krevet kod čovjek. Neće, ja otimam tamo da ću legnem u noću. Ima slobodan onda u izolaciji. Ti spuš u izolaciji da ja spavljam u krevet. Ne, ne, ne.